Zdravo, svetlosna bića. Dobrodošli. Slušate i gledate podcast Noćni leptiri. Moje ime je Jelena i družimo se svakog poslednjeg u mesecu. Ovaj podcast vam je omogućila asocijacija Kultura Nova i Omladinski savez udruženja OPENS, gde se upravo i nalazimo. Kako ste? Je vas to neko danas pitao? Ako nije, evo ja vas pitam. Kako ste? Uzmite malo vremena da se čekirate, da proverite svoje emocije, svoje misli, napravite makar jedan svesni, duboki udah, izdah. Ubacite malo kiselnika u svoju mašinu, telo će vam biti zahvalno. Mene danas cepa anksioznost, ceo dan, stvari ne idu po planu, ali okej, pokušavam da posmatram i vidim šta me to trigiruje. Kao što vidite, promenili smo malo izgled, definitivno smo skontali da ovaj naš noćni program treba da ima neku malo i noćniju atmosferu. Tako da, evo ga. Naravno, treba nam vaš feedback. Je li ovo bolje, vam se sviđa, vam se ne sviđa, molim vas pišite. Ovo je mesto na kom želim da razgovaramo bez cenzure, da pričamo o ljudskom biću i postojanju kroz mnoge aspekte društva i tragamo za onim što je danas tabu. Šta je za vas tabu? Pišite nam. Dragi moji slušalci, gledalci, gledateljke i svi između, upravo mi se pridružila moja današnja gošća, Jelena Božić. Nikad dve Jelena prostorije nisu to. Ili su jako dobro, ili nikako na dobro ne može da ispadne, ali vidjet ću. Da, i prošla gošća je bila Jelena, obećavam da neće sve gošće biti Jelena, mada ko zna. Jelena, hvala ti što si ovde sa mnom danas. Tema današnje epizode su nam ljudska prava. Jelena je moja koleginica iz Kultura Nove, mi tamo dosta sarađujemo zajedno, ali pored toga, jeli, smo i prijatelji. Jelena je novinarka, omladinska radnica i još mnogo toga, pa evo, dajem ti šansu da se predstaviš kako ti to želiš. Jo, prvo, stvarno, da kažem da mi je stvarno veliko zadovoljstvo, bez obzira na to, kao što si rekla, ovo nema veze sa tim što sam ti prijateljica i drugarica i koleginica, meni je nekako terapijski razgovarati sa tobom, tako da ovaj, zaista mi prija i mislim da mnogo divnih stvari svi ovi mladi ljudi koji slušaju mogu da nauči od tebe, od svih ljudi sa kojima govoriš. Pa da, nekako, znaš šta, to ti je uvijek zanimljivo. Mene kada je pitao, kao je sad, čime se ti se baviš, znaš sad kao, šta je to? Ja nekako to volim da svedem, a upravo je i vezano za ovu epizodu, na nekako novinarka i aktivistkinja. A sve što trenutno radim, bilo da je u medijima, u projektima, u treninzima, se svodi na to da ja nekako mislim i pokušavam da poboljšam taj položaj mladih. Sad, da li je to indirektno, direktno, kroz rad ili kako već, ali mislim da i uživam jako u tome. Uživam jako u tome da budem u svetu mladih i eto, rekao bih nekako malo osumira držnici, moj posao je da probam nešto da uradim za mlade. Aj tako to da sumira. Dobro, da pomogneš ovom našem društvu. Da. Pa dobro, šta bi rekla, kako je nam stanje u društvu? Jo, deco, najgore na početku. Odmah, najbolje da, stvari, da, najteže da. Na početku. Pa znaš kako, ja sam, imam te faze, trenutno sam u fazi kad ne bih rekla da je sve najgore, odnosno da ne vidim da je sve najgore, imam faze kada sam ono, šta je ovo, mislim, jasno je meni, ajde tako, kad krenem prvo od toga, meni je jasno da mi živimo u državi koja je siromašna, u državi koja nije razvijena, u državi koja nije neka Skandinavija, ili ne znam, neka Amerika, u državi
koja je pretrpela mnogo šta, u regionu koji je pretrpeo mnogo šta, ali to ništa za mene, kako bih rekla, nisu izgovori da stvari nekako konačno da budu bolje. Ništa to za mene nije izgovor da neke stvari na kojima možemo da radimo, ne počnemo da radimo. Ja bih rekla da smo mi na ivici, oko toga kako nam je trenutno društvo. A to znači, generalno i na nacionalnim, institucionalnim, pojedinačnim, porodičnim, društvenim odnosima, da bi trebalo da je ta krajnja ivica, granica kad ćemo ili uraditi nešto, ili zaista mislim da će celo društvo imati velike probleme. Kad sad ti problemi od finansija, sociologija, psihologija i svega, mislim da je ovo neki poslednji voz, jer zaista je toliko toga prošlo, toliko toga se ne poštuje, toliko toga, toliko se nekako pati. Mm-hmm. Mislim da je to reč, toliko se pati. Ne, sam našla na nekom portalu, kažu, ljudska prava koja se najviše krše su pravo na zdravlje, slobodu okupljanja, zdravu životnu sredinu, rad i socijalnu zaštitu. Znači, to su kao ono koje se najviše krše, a, mislim, stručnjaci i aktivisti za ljudska prava kažu da su skoro sva ljudska prava, mislim, otežano se uživaju, otežano se sprovode. Apsolutno. Ja bih se s tim složila na više nivoa. A ono što mi imamo priliku da vidimo poslednjih nekih godinu dana, ne samo na nivou našeg Novog Sada, već cele države, je koliko se krši, da krenemo od ekologije, koliko se krši pravo na zdravu životnu sredinu. Meni je nekad van svake pameti, znači najiskrenije, meni je van svake pameti da ja živim u 2022. godini, trećoj, u kojoj smo trećoj? Treći smo već. Da, znači da smo im ovdje. Ali eto, u 2023. godini, posle civilizacijskih, ne znam nijakojih preokreta, živimo u demokratskom društvu, o čemu ću vrlo rado pričati, znaš da je pod apostrofima i mislim da je svima jasno. Da, svima jasno. Ali, i sad kao mi pričamo o tome zašto je važno da mi čuvamo vodu, biljku, vazduh, a mi živimo od toga. I to se zaista krši na svim mogućim pravcima. Ja ću tu reći, skoro sam gledala jedan video snima, sad meni se isto jako zanima nauka, i sad oni prikazuju nekom time-lapsu, bilijardama, zilionima godina unazad, što se sve sa planetom dešavalo. Mm-hmm. I sad ti kao imaš, ne znam, pre toliko i toliko godina, bum, roknulo ovo sve, nestalo, planeta krenula. Pa onda je nastalo ovo, bum, roknulo, nestalo, krenulo, vegetiralo, nastalo, pa onda kao dinosaurusi izleteli i nestali, ali krenulo ovo, napravili s kontinenti, tako i nabrajaju sve gomile promjena. I prvo svoje se čenicu kao, zašto ubeđujete sebe da prirodu treba čuvati zbog prirode? Nego zbog tebe, zbog čoveka, jer majka, zemlja će da se okrene i da nastavi. Ti nećeš, a ona je preživela već razaranje i ostalo. E tako mislim i za sva ova ostala prava. Znaš, ono, mi ne možemo da shvatimo na bazičnom nivou koliko nam je potrebna ekologija, voda i ostalo. Ne možemo da shvatimo da to kako god strašno zvuči, mi ne postojimo bez nje. A mi se sad kao borimo da nekome objasnimo zašto je to nama bitno, a ne ogromne termoelektrane ili ne znam nije šta. Ja bih izdvojila kada pričamo o ljudskim pravima koja dosta utiču, na primjer, Beogradski centar za ljudska prava radi godišnji izveštaj, ne znam koliko godina unazad, koji se posebno tiče izveštaja o ljudskim pravima mladih. I nedavno sam radila jednu priču baš o jednoj temi koja se ticala ageizma zapravo ili tijangizma i tu smo se nekako dotakli onoga što će se pokazati 2022. godine, ali prosto nije još objavljen izveštaj. I ponovo pravo na stanovanje, pravo na dostojanstven rad i pravo na zdravstvo, upravo ovako. I kako bih rekla, u mojoj glavi, to je sve povezano i kad krenemo, mislim, ti ako nemaš ispunjeno pravo na rad, to je jako povezano, onda ne možeš ni stanuješ normalno. Onda ne možeš ni da se školuješ normalno, onda ne možeš ni da putuješ, onda ne možeš ni da se razvijaš, onda ne možeš ni da budeš zdravije, ne možeš da odeš u dom zdravlja, ne možeš da platiš privatnika. I ja bih rekla onog momenta kad je jedno pravo nama uskraćeno, da će gotovo sigurno dovesti do još jednog. Da, slažem se. To je kao neki začarani krug koji, ono, kad jedno propadne, sada kao vuče drugo, uslovljava jedno drugo. Pre par dana sam u vezi nekog drugog projekta koji radim bila u gradskom udruženju Patria,
Oni, ovaj, za sve one koji ne znaju, rade časopis Lica ulice i znači rade sa ljudima koji su ili beskućnici ili su na margini siromaštva ili su na neki način diskriminisani, uglavnom su to ljudi koji su korisnici nekih psihijatrijskih usluga i onda samim tim su isto marginalizovani, naravno nema šanse se bilo gde zaposle i znači da ne postoji Patrija i Lice ulice, ti ljudi ne bi mogli da imaju nikakvu šansu da zarade za život. Pritom tamo sam upoznala jako puno inteligentnih, talentovanih, bistrih ljudi, ljudi koji su završili po dva fakulteta, stomatologe bivše. Samo da, znaš, ono, kod nas nekako čini mi se kad vidimo te ugrožene grupe, da su građani onako, znaš, kao ja, ovi jadnici, siromašni, svi su oni problem, a ništa drugo nije problem, ali kao živimo u nekom svetu, mislim, uređenom, kao društvenom uređenju koje se ne brine, upravo zbog njih postoji, jel? I to je toliko tačno upravo to što si pomenula. Ja sam prošle godine radila neki serijal tekstova koji se baš ticao ljudi koji su ili u riziku od siromaštva ili su socijalno ugroženi i tako dalje. Sad mi imamo i tu percepciju, sad to mi je isto važno da napomenem, imamo percepciju da je siromaštvo samo ako si ti ostao na ulici. To je neki krajnji stadijum. Znači, krajnji stadijum je da si beskućnik. Siromaštvo kreće od toga da ti već 20. mesecu razmišljaš da li će imati sutra šta da jede. Uz primanje, uz krov nad glavom i ostalo. E sad kad se vratimo na ovo, ja sam zaista kroz svoj rad sa ljudima koji su beskućnici, koji su na ulici, prvo shvatila dve, tri stvari od kojih bih izdvojila neke, opet to naravno se uvede sa ljudskim pravima. Jedna stvar je da im ne treba sažaljenje, nego dostojanstvo. Absolutno. Znači, to će oni reći, znači njima treba da, ok, ja sam na ulici, živim na ulici, tu spavam, ali možeš da mi se osmetneš. Možeš da, kao možeš da popričaš sa mnom, znaš kao, mi sad ljudi... Ja nisam slikovac. Da. Kao, možeš i kad mi daš nik, ako želiš, želiš nešto, da me pitaš kako sam. Da, pogledaj mi u oči. Kao, okay, šta ima danas? Kao, sve ide, kako, znaš ono. Jer ima dosta ljudi kojima je, kako god ovo zvuču, koji se naviknu i njima je okej na ulici. Kako, koliko god može biti okej na ulici. U smislu, kad kažem okej, raspoloženi su, nasmijani su, ispričat ću vam dogodovštine, ispričat ću vam 16 života jer su proživali 16 života. Da. Od nekog bogatstva do smeha, do tuge, radosti, do... Mislim, te priče koje sam imala prilike da čujem šta oni rade ispod mosta, da bi se snašli, da bi se zabavili. E, to je ta jedna dimenzija. Znači, njima treba dostojanstvo, da ih ne gledamo kao fuj, što se vrlo često dešava, sklonite se, prijatelji naše gradove, ne znam ni ja šta, ja sam kad kažem to bazično. Znači, mi imamo poštovanje ljudskih prava. A čovek, odnosno ti ljudi, mislim, znamo svi šta su, od onoga koji je na ulici do onoga koji sedi u nekom penthouse-u i ne znam nije šta radi. E, druga dimenzija je isto to što se nadovezuje na ovo što sam rekla, mislim. Neverovatno mi je da mi pretpostavljamo da oni nemaju ništa drugo da ponude osim toga da su beskućnici. Odnosno, mi njih karakterišemo i posmatramo samo po toj liniji, to je neko koji jade, koji je na ulici, koji je beskućnik. A to su ljudi upravo koji su imali profesije, koji imaju profesije, koji imaju priče, imaju porodice, imaju osjećanja, koji se zaljubljuju, imaju seksualne potrebe, imaju zdravstvene potrebe. Znači, to je kao kad bi ja sad tebi rekla, ti nosiš prsluk i ti si za mene samo osoba koja nosi prsluk. Imaš jaj u očima, imaš frizuru, imaš prste, dodir, mikrofon, glumu, znaš. I sad kao, ne, ti si besko. Ali imamo tu, čini mi se, u društvu postoji taj moment gde kao postoji jedna stvar koja te karakteriše, da li je to tvoja karijera ili je to tvoja porodica, uglavnom je između ta dva i to je to. Samo u tim aspektima ćemo mi tebe proceniti i znati onda da li si vredan ili nisi vredan. Pored toga, znači, moraš biti visoko ostvaren da bi imao bilo kakvu vrednost kao osoba da doprinosiš, razumeš, što je meni prestrašno. E sad, ti... Čini mi se da jedna od tvojih strasti jeste etičko izveštavanje. Da. I stvarno, ovaj, u svemu što radiš, što sam negde ovaj, mogla da vidim da ti je to jako važno i sad zanima me gde je društvo i struka najviše tu prave propuste. Pa
Pa tamo gde se deje novac, kako god ovo... Da. Kako god ovo zvučalo, zato što je... Evo, znači, ja ću se ovako pisati. Znači, postoji jedan dokument koji se zove Etički kodeks novinara Srbije. I kad kome god pita kao, pa je li teško izveštavati o ovom ili ovo? Ne. Mm-hmm. Novinarstvom je vrlo lako i lepo se baviti ako poštuješ profesionalne principe koje ne moraš da znaš. Moraš, uvijek pozivam da se vraćamo na to, ali ti ako se baviš etički, ti uživaš u tom poslu. I to dakle je moja inspiracija. Dakle, kreva, ja sam i krenula novinarstvom da se bavim, jer sam mislila i dalje to mislim i čini mi se da to i radim kao i ove priče, da mogu biti glas onih koji ne mogu biti svoj glas u nekim trenucima. Možda da im mogu pružiti neku pažnju koju ne dobijaju. A mi grešimo kada shvatimo da su te potrebe, znači sad neko ima potrebu u novinarstvu, pričamo o profesionalcima, da priča o položaju siromašnih, neko ima potrebu da priča o kulturi, neko ima potrebu o zabavi, o aferama, o istraživanjima, o medijskoj, znači gomilu tema. Ali nas vezuje ta profesionalnost. Onog momenta kada ta potreba postane manja od potrebe za novcem, od potrebe za laganijim pristupom svemu tome, onda nam se dešava ova situacija kao kod nas, gomila tabloida. Naravno da je kod nas situacija sa medijima, etikom i društvom duboko ukorenjena i sa vlašću koju mi imamo, jer mi smo na papiru demokratska zemlja, nemamo izvršavanje i poštovanje zakona u praksi, a to dovodi do toga da se ne poštuju ni medijski zakoni, ni procedure, ni etičko izvrštavanje i ljudima je mnogo lako da nekako, kako bih rekla, za mene to prodavanje. Ja sam rekla 1000 puta, ukoliko nemaš prilike da se baviš novinarstvom na etički i profesionalni način, onda nemoj njime da se baviš. Jer je to mnogo poštenije. I to govorim ne trla baba lan. Ja sam to uradila. Ja sam imala moment kada nisam mogla da se bavim novinarstvom na način koji sam želela, nisam imala priliku u Novom Sadu ili okolini. Ono gde sam imala priliku, sam mogla to da radim, ali da bude kao PR vladajuće partije. Ja sam bilo 9 mjeseci radila... To te nije zanimalo? Ne, to je baš jako vrlo kao... Ne znam, baš marketing dovoljno, znaš, to je taj fazu. Ne znam, taj politički marketing. Ne znam, ja taj politički, da. To kako ja se laže, to ne znam. To. I ja sam radila 9 mjeseci kao dečji animator i igraonici. Jer, kao, ja novinarstvo upošao. I znam gomilu ljudi koji ga rade fantastično. Ali ljudi, mi moramo da shvatimo da ti kroz novinarstvo i kroz medije utičeš na to šta je javno mišljenje. I sad meni nije jasno kako ti imaš, brate, morala, kako pogledaš sebe znajući da nekom stvaraš lažnu sliku, da ćeš nekom učiniti loše. E sad, kad bih rekla tu izdvojila, dakle, tu su politika, gde prestaje etika, društvo i mediji, politika, moćnici, novac i pre svega monopol nad medijima. Jer mi imamo tipa pod jednim čovekom 30 različitih medija. I to naravno građani ne zna, ali sad misliš da mi imamo tu neki pluralizam, nemaš. Da. Jer ga svi vodi. Znači, novac ide u jedan centar i naravno ako pričamo o, ne bih tu, moram da ogradim, da postoje naravno veliki pritisci, pretnje koje se upućuju kolegama i ja samo u slučaju straha mogu da opravdam neke postupke. Zato što je po mom mišljenju strah nekako prosto najsnažnija emocija i najstrašnija koju ne bi trebalo tako olako uzimati i reći ljudima, naš, boli me uvo sad, da li si se plašio ili ne. Za sve druge emocije koje ti izazovu da neetički budeš novinar ili novinarka, nema prodanja. Da. Ovo su ipak neke situacije gde ja kažem, ja ne mogu da znam da li sad neko koji, jer znam slučajeve gde su ljudi bili izuzetno kvalitetni i onda nekako krenu u neke druge smerove. Mali je procenat koji se desi da su ti ljudi pod nekim pretnjama, ucenama, mnogo je veći broj, nažalost, da shvate da nešto drugo donosi novac i da neki moć, položaj, šta god. Ali ima i obrata situacija za koju opet nemamo opravdanja. Znači, i mi imamo sad na dosta televizija, dosta medija, gde ljudi koji su radili na, ne znam, Kuriru, Informeru, Pinku i ne znam nije čemu, što je, apsolutno ne može biti novinar. Sad se vode kao neki ozbiljni novinari, rade i sad navodno rade etično. Mislim, po mom mišljenju, ako si u stanju bio godinama da pljuješ neku profesiju, teško mi je da poverujem da se sad odjednom neki moralni kompas u glavi okrenuo. Promjene su moguće, ali pričamo o ljudima koji su vrlo zreli. A kaži mi, kada je, jeli,
novinarstvo koje nije etičko, odnosno kada se stvari rade neprofesionalno, kako se to ogleda, na primjer, u nekoj reportaži ili... Na primjer, ono što, ja kažem, ono što i prvo može da se primeti, ono što je tabloidima jako blisko je, ako uzmete neke novine, neki portal, rap, šta god, prva stvar koja se obraća pažnja je u samom, dakle, tekstu. Jedna od najvidljivijih stvari je kada se ne navode izvori. Mm-hmm. Kada je non-stop ponavljajuća praksa iz izvora bliskih našoj redakciji, iz izvora bliskim ovom onom. Znači bez konkretnih izvora. Zato što to može biti bilo koji kako proveriti da li to je istina. Jasne. Naravno da postoje situacije kada se štiti anonimnost osobe koja daje izjavu, ali to su zaista slučajevi kada je ugrožena bezbednost ili život, a ne u slučaju doneli smo novi zakon, mi smo saznali iz našeg izvora šta piše u zakonu. Mislim, to je prvi pokazatelj da tu nešto nije u redu. Ili kada ima, ne znam, što je ono jako blisko, se ljudi bave tuđim životima na nekako prljav način, pa kao dobili smo fotografije te i te pevačice, a izvor je, znači, to je jedna stvar koja je onako grafički isto, kako bih rekla, vrlo vidljiva. Druga od stvari su nepotpisani i da ne možete da saznate ko je autor teksta. Mm-hmm. Znači, dovoljno je, ne znam, ime i prezime super, dovoljno je i, ne znam, J.Božić. Ja se, na primjer, tako potpisujem u svim svojim tekstovima na o radiju, ali čak i da stavite inicijale je okej, okay, ukoliko postoji jasan impresum. Mm-hmm. Gde neko kad ode može da zaključi ko je. Recimo, ja i da se potpisujem J.B., i kad vi odete na medij na kojem ja radim i sad vidite da postoji Jelena Božić, jedan jedini i prvi zaključite ko je pisao. To su neke stvari. Drugo, koje su mnogo, kako bih rekla, gore, ono što tabloidi rade, na što ja zaista pokušavam da apelujem svuda, otkrivanje različitih imena, pogotovo u slučajima tragedija, u slučaju stvari koje su traumatizujuće za određene grupe ljudi, fotografije koje su brutalne i odvratne, dakle, samo zato što pišete o nekom nasilju ne znači da treba da promovišete i to nasilje. Mi što se tiče upravo nasilja bilo kog, seksualnog, nad ženama, nad muškarcima, među medijima, naši mediji toliko padaju da je to toliko strašno. Dakle, mislim da nijedan taj čovek u redakciji, naravno pričamo mediji koji ovo rade kako ne treba, mm-hmm, od novinara do tog nekog urednika, nijednog trenutka, nije mislim nego znam, ne pomisli da može da retraumatizuje žrtvu kad to čita ili ljude koji su to proživjeli. Evo još jedna stvar, ovo sve što mi propada na pamet. Dakle, ako pričamo o nekom koji je žrtva nečega, nasilja nekog, ne je etično otkrivati sve moguće detalje njegovog života, kao što je škola koju ide, mesto gde je rođen, koliko godina ima, jer to je osoba koja je već diskriminisana i pod stigmom. Pogotovo male sredine, znači, ako bih ja sad... Dajem šansu ljudima da ga linčuju. Tako je, ako bih ja sad napisala, ne znam, Jelenu Božić je, ili kako rekao, neka devojka je pretučena tu i tu i sad pišemo tekst o, ne znam, nasilju, ali ako kažem, jer ja dolazim iz manjeg mesta, i ako kažem, JB27 iz okoline Lučana koja je išla u tu i tu školu, vrlo je lako zaključiti ko sam ja, o kome se govori. Da ne pričamo o situacijima samoubistava i tako toga. Mi imamo isto da se peru naše tabloidi i kažu, pa dobro, nam je bilo dozvoljeno da stavimo te fotografije. Mi koji se bavimo etičkim izveštavanjem pitamo da li ste objasnili žrtvi da ona to ne mora, mm-hmm, i da ne bi trebalo, da nema potrebe da vam daje te stvari. E, to su sve neke stvari koje su, nažalost, sad kad pričam o tome, uvek se setim, toliko normalizovane. Zato što je senzacionalizam postao. I ljudima je ono najnormalnija stvar da vide skandal, seks, droga, alkohol, ružne reči. Da, još samo još gde ima još. Da, to je strašno. To mi je, na primjer, zanimljivo kako, zar se nismo do sad već kao dovoljno navikli i stimulisali svim agresijama, svim strahotama, mislim, ne znam, filmovi, igrice, sve postalo ultra, ultra agresivno i znaš, ono, ako je nešto mirno i romantično, više uopšte nije zanimljivo se gleda, razumeš, treba nam da sve puca oko nas, da sve bude baš prejako, prejako. Ali podsjetila si me sad ovim što si pričala na prijatelja mog Srđana Švelja koji je imao tu situaciju, baš se sećam da je... Linč.
Da, totalni linč doživao upravo zato što su, jeli on je bio... On je bio osuđen u medijima pre nego što čovek... E, to je isto, izvinite što prekidam, to isto je to jedna greška koju često prave. Postoji ogromna razlika između optužen i osuđen. Mediji ne sme to da radi. Tako znači, on je bio optužen... Može da to, sud može da te osudi za nešto, ti ne možeš, a to je slučaj ono koji, nažalost, znači mediji te proglasi krivim pre nego što si otprilike stigao na prvo parniče. Da. Prema što imaš priliku da se odbraniš. Tako je. I tu je, znači, bilo vrlo netičko izveštavanje oko čitavog tog slučaja, jer on je optužen za seksualno zlostavljanje i bio je, znam da se i ova Jurić, ova fondacija, oni su se oglasili, to su na sve strane ispadale informacije neke, potpuno naravno neproverene. I to si sigurno viđala upravo ovo. Saznali smo od tog i tog šta je Švelja radio tad i tad. Znaš, tabloidi isto rade to što je jako strašno. Naprimjer sad, kako pričamo o ženama. Skoro je izašlo, ne mogu setim kod koga sam na Instagramu videla, pa onda ne znam, razaračica brakova, pogledajte šta je uradila, ili ne znam, ovako, onako, znači oni lepe epitete, oni ljudima dodeljuju titule, zvane i nezvane, karakterišu ljude bez ikakve provere. Sad kao i ono, ako neko uradi jednu stvar, oni će kao da kopaju po nečemu, da nađu sad kao šta su oni još radili, pa kao šta smo saznali i onda vi vidite tekst, lupam u detinjstvo i ukrao jabuku. Mm-hmm. Da prosto, znači ne može jedno, ajde mi da dodamo sve, mislim, to su stvari koje su zaista strašne, to je onako toliko kao što, to upravo što se rekao, toliko masovno kod nas, da je to prosto neverovatno. Znači ja gledam, evo, baš sad smo došli sa nekog medijskog treninga i ovako otišli smo nešto kupno trafiku i tako je red dnevnih novina. Mm-hmm. Znači, ti samo kad pročitaš naslove je dovoljno da padneš u tešku depresiju. Od količine govora mržnje, neistina, ružnih, tužnih, crnih stvari. Uvijek sam se pitala da li vesti treba da budu samo kao crna hronika i šta se sve najgore desilo u proteklih nedelju dana ili kao gde su te novine koje izveštavaju o napretku, o divnim stvarima, znaš, o uspesima. To je baš bilo lepo. Ono što je, mislim što je kao davno provaljena šema, ali naravno upravo to mi nemamo taj balans. Zašto se crni humor odlično prodaje? Upravo ta psihologija da nam damo sami sebi neku bezbednost i umanjimo osjećaj straha. Znači, to nije nastalo iz potrebe ljudi da toliko budu zasićeni tim informacijama, ali je nastalo iz naše potrebe da naša psihologija, da mislimo desilo se nešto ružno, ako o tome znam, možda mi se neće desiti, možda ću se zaštititi, ili sa druge strane, osjećaju se bolje jer se nije meni desilo. I to se jako lepo koristi, baš koristi, zloupotrebljava u medijima. A sa druge strane, upravo zbog toga te se stvari mnogo više prodaju od toga da je neko uspeo, da je neko napravio neku lepu inicijativu, da je danas lep dan, da je neko očistio nešto, da je neko drvo porasto. Sad ja banalizam, ali znaš, ono, to je postalo toliko je negativan uticaj da, na primjer, sećam se, eto, ako pričamo o najkriznijim situacijama, u okviru nekog projekta ja sam bila mentorka mladima, znači to je bilo prošle godine u oktobru i sad smo to nastavili, mladi sa Balkana i mladi iz Ukrajine. Bilo je tu, čini mi se, bilo je mladi koji su iz Rusije, ali ovo je bio još neke zemlje istočne Evrope, ali ovo je kao najviše. I ja sam baš držala radionicu koja se ticala uticaja negativnih crnih vesti na naše mentalno zdravlje i kako možemo i šta možemo da uradimo da se zaštitimo. I vi kad kroz taj neki vođeni proces pričate sa tom decom, sa tim mladima i date im neke vežbe, njima je vrlo lako bilo da zaplaču. Mm-hmm. Njima je vrlo lako bilo da kažu koliko je strašno kada ti svako jutro ustaješ i prvo što proveravaš je da li su svi za koje se nadaš da su živi, živi. I koliko im je sa druge strane strašno da priznaju svom okruženju koje očekuje od njih da svaki dan proveravaju i slušaju samo vesti o ratu, da priznaju
da im su dva sata slušali neku muziku veselu, da su pogledali film, da su otišli od toga jer se podrazumeva da sad oni samo to prate. Znači, osjećaju krivicu ako nisu non stop u tim informacijama, jer kako ti možeš da razmišljaš o nečemu drugom ako se ovo dešava. Tako i kod nas, na manjem ili na ono, znači sad ako je neka, ne znam, kriza, onda samo o tome treba pričati. Još dodatno mi imamo i te zamene teza u medijima, gde ćemo da pustimo, obično to mediji koji su bliski vlasti, će da puste neku nebitnu priču koja će da izazove skandal, da bi zataškali važne stvari, lepe stvari, uspehe i ostalo, pa onda na većem nivou imamo farme za druge i tako te stvari koje su čisto mazanje očiju, skretanje pažnje sa mnogo većih stvari i po mom mišljenju veliko zaglupljivanje ljudi i tako da. Užasno zaglupljivanje ljudi, a pored toga, kao s jedne strane, imamo cenzuru na poljima gde stvarno mislim da ne bi trebali da je imamo, kao što je kultura tako je. I umetnost, ali zato ovaj, u tim programima nema nikakve cenzure i dostupno je ono 24/7. Znaš, to je za mene je. I dalje mi nije jasno kako kao društvo nismo to rešili i u stvari postavlja se onda pitanje koliko uopšte građani misliš da imaju moć i mogu da utiču na neke stvari. Znamo u kakvoj državi živimo, jasno nam je da su stvari podmićene masovno, da jeli, ljudi dobiju otkaze zato što neće se priključiti, mislim da se ne pravimo da, da smo u nekoj drugoj državi, nego tu smo, jeli, u političkoj... Da, baš tako. Pa, ja znam da sve ovo pređašnje što sam ja pričala, zaista, kako bih rekla, nije i ne može da zvuče lepo, ali to je realno stanje, ali ja toliko verujem u ljude i u moć zajedništva, u moć pojedinca, u moć građana, da ja nikad ne bih rekla da stvari ne mogu se promijeniti. I građani su ti koji mogu, ali ne bih rekla sad kao čekanje pravog momenta, treba im podrška, kao što je ova priča. Kao što je tvoj podcast. Možda neki mali koraci. Zato je važno da postojimo mi, kao ti, kao ja, kao možda organizacije iz koje dolazimo, kao neki ti individualni mediji, neke te grupe, koji opet imaju petlju ili hrabrost da nešto kažu javno. Jer možda neki nemaju, a hajde da budemo njihov glas. I ono što stvarno moram iskreno da kažem, ja ne podnosim kada ljudi kažu da su mladi naša budućnost, zato što su oni ovde i oni su naša sadašnjost. Oni su sadašnjost, upravo, deca su nam budućnost, ali od njima niko tek ne brine, to ćemo oni pričati drugi put. Mladi su odraz, kako je njihovo stanje, njihovo razmišljanje, njihove potrebe i želje, je naravno odraz i celog građanstva i društva. I na kraju krajeva, ako neko može pokrenuti revolucije i sve ostalo, su upravo mladi, zato i sad govorimo o njima. Znači, ja poslednjih 5 godina sam okružena gomilom različitih mladih iz najpovlašćenijih pozicija i od onih iz najgorih, najmarginizovanijih pozicija, onih ljudi koji, od ljudi koji su prefini do ljudi koji su propis svetih, što god to nekom značilo. I presreća sam zbog toga. Jedno zaista predivno iskustvo i putovanje na kojem planiram da ostanem. Sve što sam naučila bih svrstala u to, nemojte podcenjivati moć mladog čoveka i onoga što on može ili ona da uradi. Ti ljudi, ovog trenutka dok ti i ja pričam, toliko cool, dobrih, važnih stvari rade. Samo upravo ovo. Mi stalno dajemo glas i moć nečemu što ne vredi, nečemu što je ružno. A oni su tu. Oni tako idu u svojim mikrosferama, tu nešto menjaju, rade, oni se nešto bore, prave nešto, pa nek vidi 10 ljudi, vidi 10 ljudi. Ja samo mislim da je naš zadatak, svih koji smo mediji, kulturi, organizacijama, civilnom sektoru i tako da se dozovemo pameti, da pružimo konačno reč tim mladim ljudima, da više ne budemo, aj sad mi pričamo o mladima, aj dovedemo te mlade, da oni pričaju. Upravo jeste, ovaj podcast jeste zato nastao, zato što ja isto poznajem brdo, brdo mladih ljudi koji su fantastični i želim da ih dovedem da razgovaram sa njima o stvarima koje su nam bitne. A kaže mi iz tvojeg iskustva, šta misliš koliko
koliko mladi ono poznaju zakon i znaju koja su njihova prava, znaju koja su osnovna ljudska prava? Sve više, sve više, mislim da to raste. Ja sad isto moram da kažem da je veliki problem i da NGO sektora i civilnog sektora, mi se tu failujem, užasno, je to što i dalje uključuju i vrte one mlade koji su već aktivni, koji su već deo sektora, a zaboravlja se da je to manjina mladih. Da mnogo više mladih nikad nije imalo prilike da uđe u neku organizaciju, nikad nije imalo prilike da nešto bude aktivno pa da sazna ove stvarima. Mi ne učimo u formalnom obrazovanju, bar ne u osnovnoškolskom i u većini srednjoškolskom, o ovim stvarima o kojima ti ja pričam. Znači, treba mi nešto da bi o tome učio. Ako nisam u organizaciji, ako nisam aktivista, ako nisam deo tog sveta, naravno da neće biti uključeni. Čini mi se da mi nekako još taj doseg, to su neki mladi koji mi imamo na nekoj listi. Pa ćemo sad da pošaljemo mail, pa će sad ti mladi da dođu. I ja to isto vrlo vidim. Znači, kako postoji i strana gde se menjaju mladi koje vidim, da ih ja upoznajem na terenu, tako isto na gomili događaja na kojoj sam, da li je Beograd, da li je Novi Sad, da li je, ne znam, Leskovac, Kragovac, isti mladi ljudi. Da. Oni koji su već uključeni u društvo, da? Oni koji to već zanima, oni koji su već uključeni. To je isto dobro pokazati. Znači, da oni kad su se jednom uvukli u priču o ljudskim pravima, oni su ostali. Nastavljaju. Sa druge strane, ne znam tačan broj, ali znam koliko, znači mi imamo stotine i stotine udruženja u Srbiji. Hiljade, kakve stotine? Kako i zašto ne dolazimo do onih mladih kojima to je najpotrebnije, ja ne znam, ali onog trenutka kada dođemo do njih i kada se sa njima radi na jedan neformalni, zanimljiv, kreativan, inovativan način, to je najdivnije iskustvo. Ti ljudi mogu da promene ovog trenutka ovu celu državu. Samo što nisu ohrabreni. A to je najnormalnija stvar. Ne mogu ja sa svim mojim idejama, ako nemam na početku nekog ko će kaže bravo, možeš ti to. Znaš, mi zaboravljamo sad kao, ja to isto, ko zašto sad mladi ništa ne rade, što ništa ne promene? Zato što nema niko da stoji za njih i na svakom koraku nazad da kaže možeš, tu sam. Da. Nego sad kao mi ćemo to prepustimo nekoj tamo mladoj osobi koja je imala gomilu problema i sranja iza sebe. Ne znam da je to porodični problemi, da li je, možda nema para, možda je prevaren, možda je ostavljen, možda je traumatizovan, možda mu je sve super, ali ne zna. I kao, ja bih volela da se mi pomerimo sa tačke mladi treba nešto da urade, u to hajde mi sa mladima nešto da urade. Nekako mislim da je baš lako da ja sad ovde vrlo povlaštena mlada osoba, sedim i tupim o tome kako je negde živeti, a da o tome nisam razgovarala sa ljudima koji su tako živjeli, da nisam preživjela neke stvari. E, na primjer, od toga mi se rade određene fiziološke radnje, baš skroz. Da. Znaš, sad ću ja iz fotelje da govorim kako bi mladi mogli nešto da urade. Da. A, da. Mladi su, mislim, oni ljudi koji su sad mladi su ono i odrastali u obrazovnom sistemu gde je, čini mi se, bila velika sloboda bez odgovornosti. I ja negde mislim da je važno da pozivamo mlade i decu, ne samo mlade, tako nego je. I decu, na odgovornost. Znači, odgovornost za tvoje ponašanje. Mm-hmm. Kao ti, ok, imaš neka prava. I obaveze. Naravno. Imaš neka prava i ta prava se poštuju manje ili više. I mislim da je važno da i znamo koja su nam ljudska prava. Tako je. Osnovna, znači to što si rekla na početku, zdrava životna sredina, pa mislim, mi tu failujemo najstrašnije. Znači, ja ne znam kako ne možemo da porušimo ono sve ove institucije koje hoće da nam zatruju sve moguće reke i sve ove kompanije koje hoće da nam kopaju, ono, samim tim da nam se krši osnovno ljudsko pravo, a to je... Ali upravo to što da se obratiš. Znači, zato što ne znamo i onda ne možeš da deluješ jer ne znaš upravo to zašto imaš prava. I tu sad, ja se slažem, ta odgovornost je dosta podeljena. Ta odgovornost je na pojedincu. Tačno je, na pojedincu. Ta odgovornost je na medijima koji nikad nisu izmjezvali. Retko će reći gde ta ljudska prava mogu da se nađu i šta taj zakon podrazumeva. Ta odgovornost je na svima koji ne pričaju o tome u vremenu u kome ne možemo da ne pričamo o tome. Ta odgovornost je na tome da ne skrećemo pažnju na nepravde koje vidimo. Jer onda, opet vratiti, naravno da je to povezano kad kažem sa ovom celom pričom
da ne uključujemo one koji zaista to ne znaju i ne mogu, mislim. Ja sam vrlo sretna što dolazim iz male, nerazvijene sredine, sredine u kojoj ima dosta stereotipa predrasuda, ima dosta ljubavi, dosta poštovanja, ima dosta tradicije, nema nekad liberalizma, mislim, skroz, kako bih rekla, drugačije do Novog Sada koji je ipak multikulturalan, kulturalan, okej, okay, sa drugim gradovima u kojima sam isto bila, na tome sam zahvalna, ali mogu da poredim neke stvari. Ne može da se poredi život jedne mlade osobe koja živi u jednoj maloj sredini i nekoga koja je rođen u gradu. A to je isto mala sredina koja nema puno šanse za razvoj, je li tako? Apsolutno, gde ne postoji pozorište, gde ne postoji više od 6 grana u kojima možeš da radiš, gde ne možeš da čuješ drugi jezik, zato što prosto nema nacionalnih manjina, na primer. Gde, to je okej. Okay. I kao normalno je da ti je posle strano kad to tako sve vidiš. Je, da, tako je. I onda ti uđeš u to, a nemaš neko ko će kaže, e, ovo i ovo može, može, sme, ovo ne može, upravo to. Ti si sad odgovoran za ovo ili ono. E sad ja se tu slažem za odgovornost vrlo na ličnom nivou. Dakle, ja sam odgovorna za sebe i svoje ponašanje. Ali ja sebe smatram za odgovornom, pogotovo kada radimo u ovakvim, ja sam odgovorna za svaku mladu osobu sa kojom ja razgovaram. Kako god to zvučilo, ne sam u smislu ti što da s toga radim, šta radim, da sam nešto zezno, jesam, ne u tom smislu, nego ajde da se vratimo poštovanje ljudskih prava. Znači, ja sad kako bih rekla, pozivam sve da ukucaju ljudska prava u Srbiji, ovo, ono, raspitaju se i ostalo, ali se to svede na to odgovor, znači, nemoj samo nekom drugom raditi što ne bi sebi. To je toliko prosto, kao prvo nemoj to, druga stvar, samo probaj da budeš dobar i kao probaj da zamisliš šta bi bilo da sam ja u tim cipelama. Jer sad se vraćamo na sve što sam pričala i bilo da je to priča o beskućnicima, o mladima, o tome da ne možemo da radimo, da nam je uspećeno da se sad radimo 16 poslova da bi došli do neke normalne cifre i onda će neko kaže bravo, ti zarađuješ ne znam nijakoliko od 16 poslova, mi to normalizujemo. Bravo. Mislim, to je isto veliko nepoštovanje ljudskih prava, znaš, ti moraš da imaš pravo na rad, pravo na život, na tako te neke stvari. Ja kažem, ajde, kad bi, zamisli, kad bi svi šefovi, kad bi svi koji imaju jako mnogo, kad bi svi koji su moćnici i ostalo, rekli, šta bi bilo kad ja danas ne bih imao? Šta bi bilo, recimo, da ja danas ustanem i razmislim, ok, znači ako danas kupim zelenu salatu, sutra neću moći da platim pivo, ali ako ja to pivo uzmem, ja neću moći ovo, aha, ostaću danas duže i ja da ostavim dobar utisak, slučajno da ne ostane ni... E pa, znaš šta, hvala ti što si pomenula državu, jer nekako je, to je kao, na kraju dolazim do toga, razumiješ, kad sam razmišljala o svemu, o svim pitanjima koje imamo oko ljudskih prava, na kraju dolazim do pitanja kako kad država krši naša ljudska prava, no. I pritom je to tako transparentno, znači, političari više, znači, laž je nekad bila njihova metoda, ali danas... Nemaju potrebu da lažu, da, toliko je transparentno na koji način nas koriste i varaju, ali kao, kome onda da se obratiš, kao kada je država ta, mislim, znam da postoje braniteljke i branitelji ljudskih prava i to je stvarno, bilo ko može da ovaj... Tako je, ombudsman i... Da iz Googla i naći će ko su ti ljudi koji to rade. Ako jedan savjet imam, iako, i to opet ne govorim ono stereotipno i ostalo, kao ne znam, nego se ispostavilo u mnogim slučajima i mojim ličnim i koje sam gledala, ne ćutite. Ni u kakvom slučaju ne ćutite na gaženje vaših ljudskih prava. U kom to smislu kažem? Postoji jako velika razlika kad kažem ne ćutite, kada pričam o žrtvama, i to moram da podvučem. Progovaranje žrtvi, pogotovo žrtvi bilo kog nasilja, pa onda mi je to dosta srodno žrtvi seksualnog nasilja, se nikad ne govori zašto si to sad rekao. Dakle, ne pričam o takvim slučajima. Pričam, ako ste u mogućnosti da nešto kažete, recite, neka je to drugu, neka je to roditelju, neka je to ovom onom, neko će odreagovati, neko će uraditi nešto, neko će zaštititi. Postoje još uvek nevladine organizacije koje hoće i staće iza vas.
a evo, svedoci smo da se nekako menja, upravo to ne čutite, i imamo u poslednjih godinu dana masovno izlaženje ljudi na ulice. Znači, imali smo 8 femicida od početka ove godine, eno ih ljudi na ulici, ne može, danas blokiramo. Možda nećemo izdržati 10 dana, ali blokiramo. Bitno je da se vrši pritisak. Tako je, tako, jer i oni vrši pritisak na nas. Znači, ne može. Kako bih rekla, onda imamo kada je Informer radio ono što ja ne mogu da nazovem intervjuom, ali kada je izašlo ono sa ovim višestrukim silovateljem i gomila tih drugih razgovora, poruka koje su... Pa. I ja sam razgovarala sa jednom sagovoricom, ona je rekao predivnu rečenicu. Ona kaže, kakve su poruke bile? Dakle, prvo su mediji pustili poruku, višestruki silovatelje na ulici vozi taksi. Dakle, prva poruka ka ženama je bila nemojte ulaziti u taksi, nemojte ulaziti u taksi. Što opet moram da kažem, apsolutno nije istina jer za dobijanje dozvola taksi treba mnogo više meseci od toga što su oni pisali. Pa onda je bilo, on koji u intervju je govorio, da, onda je dobio prostor medijski, onda je ženama poruka ne pitamo vas koja se žrtve. Da, prvo to. Prvo da, to da je onda, kao oko čitavog slučaja smo dali medijski tako prostor jednom je. Manijem. Mislim, okej, neka mu damo. Neka mu damo. A to se ne radi tako. Ne, da. Ali onda da sa druge strane stoji neko ko je ogroman profesionalac, a pored toga gde je kontra view, je li tako? Apsolutno. Mislim, ja mislim, i to se slažem sa gomilom kolegnicom svoje bave, kada je neko žrtva seksualnog nasilja, njime se bave sudovi, ustanove, koliko je potrebno lečenje, mi se bavimo žrtvom. Da, pa mogli smo nekog sociologa da pozovemo da nam kaže... I imalo je intervjua koji su se radili sa ljudima koji su višestruki, koji su i silovatelji, nešto, to su drugačije vođeni. Mi ovde imamo žene koje, gde čovek govori, znate šta, ako želi da vas siluje, silovat će vas. I treći korak koji je ženama reče, poruka koja im je poslata je nemojte izaći na ulicu, opasno je po vas, silovatelj je tu. I ta sagovornica kaže, ovo su njene reči, naravno da su žene izašle na ulicu. Naravno zato što žene izlaze svaki dan na ulicu, jer su silovatelji svuda stanu, nije on jedan usamljeni slučaj jednog silovatelja. Upravo to što kažem, ukoliko nemate poverenja, izdvojit ću jedan primer, ni u državu, ni u instituciju, ni u ovo, u ono, i mislite da ne možete ništa promeniti, možete, a najbliži slučaj tome je naš Odreš, koji se upravo bore za naša ljudska prava, jako to teško, zato treba jako velika odlučnost, velika hrabrost, velika ljubav, velika želja, velika je stvar stati danima i reći ne može, ovo je naše pravo, ali deluje. Ali tu imamo isto primer kako se ljudska prava krše. Apsolutno. Od strane države, pritom Absolut. Od strane države koja radi kriminalne radnje. Znači, gradi se most, tako potpuno je. Bespravno, ništa nema i od papira. Tako da dođe policija i tuče te, dođe ti braniš. Pazi, dođe policija i sklanja građane koji su se okupili u parku. Da. Kao livada. Što da se sklonim s livade? Baš tako. Znaš, pa zato što ovi treba da ograde gradilište. Pa gde je papir za gradilište? Pa nemam papir za gradilište. Je. E, ali ono što mi je tu jako bilo lepo posle, cela ta ekipa sa Šodroša koja je kad su izvukli taj moment kao, je li ti kao građanin treba da se osjećaš safe zato što, odnosno sigurno zato što kao imaš policiju koja te štiti. I ako se nešto loše dešava, ti znaš da ćeš pozvati policiju, oni će ti pomoći. Tako je, to ovdje ne postoji. A u ovoj situaciji vidimo da ta ista policija dolazi, da ono maltene pogazi građane, decu ne, i životinje upravo... koji su se okupili tako na livadi. U tom trenutku je to bila samo jedna livada na Ribarcu. Ja kad bi rekla kako menjati stvari na bolje, u ovom trenutku, bez ikakve zadrške, računati na svoje zajednice, komune koje napraviš i s njima raditi, pa malo po malo, naići će. Ili odraditi tako nešto. Policija, sudstvo, politika, socijalne pomoći i ostalo, na te stvari se samo u retkim slučajima može računati i to ukoliko je neka poštena pojedinka tu koja je zapala u taj čudni svet, meni vrlo čudni, i ako nađete neku osobu koja i dalje ima tu ljudskost u sebi, na što se svodi, jel, poštovanje ljudskih prava. Ali, kažem opet, moguće je, zato što žao mi je, ali s jedne strane mi je drago jer će doći kad tad, to je moja duboka vera,
što svi ovi koji su negativci u ovom mom i tvom razgovoru ne shvataju kolika je moć i vrednost građana, mladih ljudi i jedva čekam da se sve okrene. I svemu dolazi kraj, naravno, tako da, što kažu, niče nije do zore gore. Bukvalno. Onda da iskoristim ovaj trenutak da pozovemo sve građane, mlade i one malo starije, da hvala Google-u, hvala univerzumu što postoji ovaj internet gde nam je sad sve da. U vašoj ruci, u vašem telefonu, izguglajte osnovna ljudska prava i promislite malo gde se na svakom koraku krše vaša ljudska prava i da li se to vama dopada. Samo ne dajte na sebe, ja mislim da je to ljubav, poštovanje prema sebi je toliko bitno i to toliko nije sebi. Znači, ako volite sebe, čak ako ne volite sebe, sigurno postoji neko ko brine i o vama, a briga o sebi jeste i da neko poštuje tvoje ljudska prava. Apsolutno. Imam za tebe za kraj set brzih pitanja. Može. Sviđa mi se ovo svetlo što je odlučilo danas da nas malo jako pojača, ovo, malo da nas pusti. Ali i ti ja sam malo negativno, malo je pozitivno, malo smo okej, malo ne. Tako da može. Hvala reflektoru koji je odlučio da nas malo osvetli, malo da nas zatamni. On nije spozori sam na objavu. Nije spozori sam ništa. Ali mogla bi biti ako ima neki. Da, ako hoće neko da nam da bolje osvetljenje, javite se, dole napišite. Kratke pitanja za kraj. Šta ti donosi radost? Ljubav dragih ljudi. Ko ti daje najviše ljubavi? Porodica, prijatelji. Gde se osjećaš sigurno? Ujo, ovde sad. Šta je za tebe mir? Sve. Pokušavam prvo, znači, u smislu sve na svetu mi je da bude mir, ali ja sam samo sobom i mir. Da. Šta ti inspiriše? Novinarstvo, ljudi svaki dan i ne znam kako to sročim u rečenicu, ali priče ljudi koji su preživjeli nešto i ostali nasmijani. Ajde tako. To mi je... Ljudska snaga. Heroj. Heroji, ali ne ti iz bajki, ne heroji koji nam se predstavljaju. Nego pravi heroji koji postoje u našem društvu. Da. I za kraj, šta je za tebe tabu? Jo, to je vrlo teško, pošto meni ništa nije tabu, ali evo da sa celom pričom završim. Danas je tabu pričati o tome kako možeš da budeš srećan i da se boriš za sebe. Jeste. Definitivno. Jeste. Hvala ti, Jelena, hvala ti puno na gostovanju, hvala ti na ovom razgovoru. Hvala mnogo. Dragi naši, svi koji nas pratite, hvala vam, nadam se da ste uživali. Hvala Jeleni na ovom divnom razgovoru. Uvek mi je strašno inspirativna. Božavam to biće. Hvala i vama što ste nas pratili. U sljedećoj epizodi pričamo o mentalnom zdravlju sa dve divne gošće koje kroz nezavisne organizacije u Novom Sadu utiču na društvo i menjaju ga. A ja vas pozivam da se uključite u dijalog, da pišete, da komentarišete, kritikujete, savjetujete, predlažete. Možete napisati na svim platformama Asocijacije Kultura Nova sa naznakom za podcast Noćni leptiri ili meni lično. Ne zaboravite na našu rubriku Draga saveta, koja je anonimna i gde na sva vaša pitanja i nedoumice o životu, seksualnosti, mentalnom zdravlju odgovara tim stručnjaka. U opisu ovog videa možete naći sve linkove putem kojih možete da nam se obratite. Ovo su bili Noćni leptiri. Svetlite snažno. Slušamo se i gledamo poslednjeg u mesecu. Ćao, svetlosna bića. Srećan vam mart.